često radi domaći pod sveću. Duva jak vetar, samo grmi i ona ponestala struja. I kad pada kiša, kad grmljavina, kad ima opet i tad snemaju struje. Instalacija je stara i koliko je kuća stara, preko 100 godina, instalacija je stara isto. Bojimo se da ne bude neki spoj u kuću nešto, jer može to da se desi da se zapali kuća kad ima svuda, kad prokišnjava. Sve teče tu kod struje. Prokišnjava i izbacila skloka, dobro je što nije neko kupila struje. Nekad po 2 dana nema. Hrana se kvare kad nema struje, a nema gde da odneseš. Sveće palimo poštom da vidimo kako jedemo, kako spavamo, kako se igramo, to sve. Svećom ili baterijskom lampom nešto. Ali više svećom, pošto su skupe ove baterije za lampu. Kad bude Nova godina uvek nema struje i tako na sveću čekamo Nove godine.